Samo jedan smer, svega je. Imao je avion do pre 3 godine, pa ga je prodao, da mora ovo da završi. Imao je avion, vozio je i radio televizije po Beograd i šta nije vozio, interesuje ga lov, interesuje ga ribolov, svuda redovno, svaki sport, gađanje s puškama, sve ga interesuje. A da vas pitam, da li otac imao takva interesovanje, isto, jel? Jeste. Samo ste baš o vašem suprugu malo specifično? Pa ništa, ja ne mogu njega da kažem. On je voleo da ide na ribe, voleo je da ide na ribe, radio je u fabriku Petoletku. Ali je taj namenska bila u banju. Radio je, on nije neki radnik veliki bio, ali je deci izdržavao, mislim, čuvao kao roditelj. I onda je, ništa drugo ne mogu da kažem, nije neki bio da je aktivan, da nešto zaradi, da nešto nekome pomogne. Dobar je bio, nije što je se umro, nego stvarno dobar bio. Što zaradi, donese, prinese, što treba se pomogne i to tako. A da li nekad vam pričao o svom poreklu, volio da o tome da priča? Nije znao ni on. Nije znao ni on. Nije ni znao. Ovaj mlađi, ovaj srednji zna više nego on. Jer ovog srednjog više interesuje, zato što ide gore dole i onda ga interesuje, on sve priča. A oni, nije on putovao mnogo, zato što smo bili mi ipak radnici. Radnici i onda smo manje plate. Bila 20 se školovala i onda nije mogao da ide svuda redom, a ona je od malih noga otvorio zlatarstvo. I onda ima srednji devet. On je prišteno radio po zlatar i sad imao pare i šetale svuda redom. Zanatlija bio? Zanatlija. Kako se srednji dever se zvao? Đorđe Artinović. A Čede od njega je video i voleo, završio srednju tehničku, upisao fakultet i video kako se to lepo zarađuje i onda je otvorio u banju radnju, zatarsku radnju i malo se nervozno, pa za to je tako reći. Ne onako, ja sam to otprilike tako uvek. I otvorio zatarsku radnju i Boga mi, vrlo dobro mu isto. Sve su kod njega malo ništa. Posle premestio radnju u centru, da ženi da radi, ali sad nema posle i trenutno je zatvorena radnja. Trenutno je zatvorena, sad opet će bude zatvorena. Šta bi još htjeli da poželite Jermenima, čitavcima? Želela bi da ih pozdravim svih, i ako ne poznajem, da budu sretni.